izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Branislav Lečić tužio je Anđelu Jovanović za povredu časti i ugleda, jer nije želela da se pojavi sa njim u istoj sceni na snimanju serije Radio Mileva. Anđela se danas u pratnji advokata pojavila pred Prvim osnovnim sudom u Beogradu, a veliki broj njenih koleginica došao je da joj pruži podršku. Nakon izlaska iz sudnice, advokat mlade glumice dao je izjavu za Blic. Danas je održano pripremno ročište. Na sledećem ročištu biće saslušan gospodin Branislav Lečić, tužilac, i daće izjavu u svojstvu parnične stranke. Kao što je na svakom pripremnom ročištu, svaka strana predlaže svoje svedoke, svoje dokaze. To je učinila i tužilačka strana, to je učinila i naša strana. Tako da morat ćemo da sačekamo, nažalost, suđenje je održano tek za 30. septembar. Prilično dug period, ali to je što je. U javnosti sada provejava kao da mi ovde vodimo postupak protiv Anđele Jovanović zbog uskraćivanja prava na rad. Siguran sam da ćete se svi složiti da Anđela Jovanović ne može da uskrati nikom pravo i zato sam upravo rekao da jedan umetnik ima suvereno pravo da donese odluku da ne učestvuje u projektu. Ona je to izjavu dala, kratko za izjavu, a za medije, a sledeću opširniju izjavu daće pred sudom. Što se tiče uskraćivanja prava na rad, ovo nije predmet tužbenog zahteva. Ovde se radi o povredi časti i ugleda, o navodnoj izjavi koja je dala Anđela Jovanović, a tu navodnu izjavu ćemo ovde čuti upravo na jednom od sledećih ročišta. Anđela je jedna od glavnih glumica u seriji Radio Mileva, dok je Lečić trebalo da se pojavi kao epizodna uloga u četvrtoj sezoni i trebalo je da glumi čoveka koji je lažno optužen za zlostavljanje. Da, tačno je da me Branislav Lečić tužio sudu, jer sam odbila da igram sa njim u seriji Radio Mileva. Odbila sam da igram zbog neprijatnog događaja iz prošlosti koji sam imala sa njim. Ni sada, ni bilo kada u budućnosti ne želim da budem u istom kadru sa tim čovekom. Kako zbog onoga kroz što sam ja prošla, tako i principijelno. Zbog onoga za što su ga moje kolegnice optuživale. Rekla je za Blic glumica Anđela Jovanović, ne želeći da govori o detaljima neprijatnog iskustva iz prošlosti. U Lečićevoj tužbi u koju je Blic imao uvid navodi se da, kada je tužena Anđela Jovanović saznala da Lečić treba da bude angažovan na snimanju serije Radio Mileva, javno je negodovala i izjavila da ne želi da igra sa silovateljem i seksualnim napasnikom, te da će ukoliko Lečić bude angažovan na snimanju serije napustiti projekat iz revolta. U tužbi se dalje tvrdi da je producentska kuća bila primorana da otkaže angažman Lečiću. Imajući u vidu da Anđela više godina igra u seriji i da prema njenom liku publika gaji određene simpatije. Milena Radulović pružila je podršku Anđeli. Podrška Anđela. Zato što nevezano samo za slučaj koji je odjeknuo. Ne postoji mlada glumica koja je radila sa Lečićem i nije imala situaciju koja bi se danas jasno i zakonski nazvala seksualnim uznemiravanjem. I to je celoj branši dobro poznato, napisala je glumica na svom Instagramu. Glumica Mirjana Karanović pre dve godine odbila je da igra u predstavi sa Branislavom Lečićem. Kako je tada navela u znak protesta zbog njegovog ponašanja prema koleginici Danijeli Steinfeld. Mirjana je ovog puta pružila podršku Anđeli. To je njena odluka, kao što je to što sam ja odlučila, bila moja odluka na osnovu moje lične procene i toga šta ja želim, a šta ne želim. Tako da, bez obzira na to šta ja znam ili ne znam, ja donosim odluke i nekako treba da živim sa tim. Tako da, ja nju podržavam. Mirjana ističe da se dešava da pojedini glumci ne sarađuju. I na koji način se to rešava? Ja se ne sećam da je bilo mnogo takvih slučajeva, ali te su se stvari uglavnom rešavale nekako unutar ekipe
i nekako i sami producenti su znali koji glumci nekako nisu jedni za drugi po načinu rada i po tome kakvi su karakteri, tako da su obraćali pažnju na to. Ja ne znam kako je ovo dospelo u javnost, pošto koliko znam, ona to nije nigde objavila, nije nigde nije nikakvu preskonferenciju zakazala da bi to javnosti saopštila, nego smo zapravo o celom slučaju saznali iz njegove tužbe i saznali smo šta se dogodilo. Srpski atletičar i Anđelin suprug Mihajl Dudaš javno je podržao na Instagramu napisao: "Integritet jednako sloboda", kao i glumica Sloboda Mićalović. Glumac Milan Marić također je podržao Anđelu i na Instagramu napisao: "Podrška za Anđelu Jovanović, hvala što je rekla ne." I producentkinja Snežana Penev oglasila se ovim povodom: "Anđela nije samo jaka, hrabra i pametna žena. Ona je inspiracija i primjer koji treba svi da sledimo. Nisi sama", napisala je ona, a potom dodala: "Pitam se i ne razumem koji reditelj i koji producent je došao na ideju da angažuje Branislava Lečića. Može da prođe poligraf, može da tuži, može šta god, ali u našem poslu se jako dobro zna ko je ko." Glumica Merima Isaković, koja je ranije ispričala da je sa Lečićem 1978. godine imala neprijatno iskustvo, podržala je Anđelu: "Dajem svesrdnu podršku Anđeli Jovanović. Divno je videti da prelepa glumica ima integritet koji se ne da potkupiti ni pretnjama ni novcem. Bravo, Anđela. Zanimljivo je saznati kome je palo na pamet da Lečić uopšte ponudi ulogu lažno optuženog. Time neko pokušava da podsvesno gradi mišljenje publike da je on bio nedužan u svojim nasiljima. Da li je ta sporedna uloga rezultat nekog minornog političkog pritiska ili šta god da je? Pogrešno je. Pitam se da li bi Lečić pristao da igra ulogu silovatelja koji je umetnik, recimo glumac, a politički moćan, pa u nekom trenu čak i ministar kulture koji ima krevet u pozadini svoje kancelarije. Neko treba da napiše takvu ulogu, jer su takvi likovi nažalost očigledno živi i haraju u Srbiji, ali i širom sveta." Daniela Steinfeld, koja je optužila Lečića za silovanje i izgubila sudski postupak protiv njega, obratila se Anđeli: "Hvala ti za snagu, što si rekla ne." Povodom tužbe oglasio se i Branislav Lečić: "Tužili su je moji advokati, zato što je to pitanje uskraćivanja prava na rad. Dan pred snimanjem je javljeno da se neće snimati serija, a to se sve desilo njenom reakcijom."